Na jednom mestu našli su se svi oni koji žele isto, da plaža na Starom gradu bude jedno od najlepših mesta, gde će posetioci moći nesmetano i bezbedno da provode vreme bez bilo kakvih opasnosti. Svaki mogući rizik mora biti otklonjen na vreme. Savet za bezbednost Skupštine grada na svojoj redovnoj sednici u mesecu junu održao je, pored ostalih bezbednostnih rizika, prepoznao je i mogućnost bezbednostnih rizika na vodi, obzirom da počinje letnja sezona od sutra na reci Savi, i predložilo je gradskim vlastima, što su one prihvatili, da se izvrši čišćenje reke Save, odnosno vodenog dela, a izviđači iz odreda Porečani će čistiti površinski deo, odnosno zemljani deo plaže. Rečno dno krije brojne opasnosti. Oni koji to najbolje znaju jesu ronioci spasilačkog udruženja Zaslon. Prošle godine nakon majskih poplava došli smo na ideju, par drugara, znači ja i entuzijasta, da osnovimo spasilačko društvo, sve opet nakon nemilih događaja koji su se desili u maju. Tako da smo rešili da pokrenemo to u cilju omasovljavanja ronjenja u gradu, kod mladih, da povećamo svest kod ljudi što se tiče opasnosti od vode, ujedno da ih upoznamo sa svim lepotama koje nosi podvodan svet, ali i da steknu osjećaj o opasnostima koje također nailaze dole. Ostvarili smo saradnju sa Kancelarijom za mlade u vidu letnje školice koje ćemo održavati tokom leta na otvorenom bazenu. Akciju je podržao gradonačelnik Nebojša Zelenović, koji je istakao da reka Sava i Stari grad treba da budu centar zbivanja u toku letnjih meseci, gde će Šapčani rado dolaziti i provoditi slobodno vreme. Ja se zahvaljujem i roniocima Šapca i izviđačima Šapca što žele da se uključe i da daju svoj doprinos u onom što svi najviše volimo kad dođe leto, a to je reka Sava. I ja sam siguran da će prostor Starog grada i čitav ovaj potez koji u budućnosti treba da postane jedan veliki park, zeleni park, odnosno Sava park, da će uključiti veliki broj građana. Na kraju krajeva mi smo svi odrasli i živimo na reci Savi i treba da je se posvetimo. Vrlo sam zadovoljan radovima koji će se sad izvoditi i mislim da će to doprineti da imamo bezbednije kupanje tokom leta na Savi i naravno što veći broj ljudi i dece naročito ovde. Među 12 ronilaca koji su učestvovali u čišćenju rečnog dna našli su se i članovi ronilačkog kluba žandarmerije iz Beograda, kao i ronioci kluba Amfora.